Boško, ja znam sve Gavrine prijatelje. Kako to da ne znam tebe? Nisam ja Gavrin prijatelj. To je bila priča za tvoju sestru i tebe. Šta je prava priča? Ja sam uhapšen. Gavra me vodi u zatvor. Čekaj, zezaš me. Ne. Ja sam prevarant. Koga varaš? Uglavnom neke žene. Jeli? Ali zašto? Zbog novca? Ne, samo zbog novca. Dopadale su mi se. Tako. Dobro sam se zabavio. A jesi se i sa mnom dobro zabavio? A ne, Marina. Ti si nešto drugo. Ti mi se baš mnogo sviđaš. Verujem.